Nekima je nova godina bukvalno i novi početak. Najbolja košarkašica Srbije je direktno sa košarkaškog terena postala sportska direktorka Olimpijskog komiteta Srbije. U studiju jutarnjeg programa je Sonja Vasić. Sonja, dobro jutro, dobrodošli. Hvala, dobro jutro. Evo, najprije da kažemo da je zapravo malo onih koji odluče da sportsku karijeru završe u godini kada osvoje zlato na evropskom prvenstvu i četvrto mesto na olimpijskim igrama. Sada, gledano iz ove perspektive, posle nekoliko meseci, da li vam se čini da je ova odluka možda preuranjena? Pa ne. Iskreno, mislim da je odluka bila u pravo vreme. Eto, imala sam stvarno sreće da je kraj bio i bolje nego što sam ja mogla i da isplaniram i da zamislim. Nekako moja želja je uvek bila da odem dok sam još na vrhu i te stvari ne mogu da se isplaniraju, ali tako se zadesilo ovo leto i zaista imam sreću da eto, ta poslednja sećanja koja nekako ipak su uvek i najsvežija i najduže ostaju su meni verovatno i najlepša i nekako verovatno obeležavaju moju karijeru. Pre nego što nastavimo razgovor o vašim daljim profesionalnim planovima, ne možemo da ne skrenemo priču i na ono što se proteklih 11 dana dešavalo Novaku Đokoviću. Verovatno ste pratili čitavu situaciju. Kako vama kao vrhunskom sportisti to sve izgleda? Pa dobro, sigurno. Mi kao sportisti nekako uvek misliš da je to onako izdvojena jedna branša i da je naše da treniraš, da si posvećen, da onako radiš sve što je do tebe i da očekuješ ono sad je samo kao da se takmičim i da postižem rezultate i onda shvatiš da je sport odavno biznis koji svaki drugi, da tu ima mnogo sfera koje utiču i na njega i da samim tim negde usput si izgubio možda slobodu koju si ranije imao da donosiš odluke kako ti želiš, ali mislim da eto, Novak je zaista vrhunski sportista koji dalje nekako stoji iza svojih mišljenja i svojih prava i to je nešto što eto, je možda uzor za sve nas, da on i dalje veruje da postoje neke borbe za koje se vredi boriti, čak i ako će neka kada je ishod biti protiv tebe. Tako da mislim da je sada dosta i do nas da ga podržimo u svemu ovo što se desilo i ne sumnjam da svi mi verujemo da će se ovo kad tad vratiti i da će on dokazati da je i dalje najbolji. Ali čitava ova situacija nekako ima i odsustvo pravog sportskog duha. To je kada nekome kažete da je nešto u redu, pozovete ga da dođe, a onda kažete pa ne, to više ne važi. To prosto, pa da, to više nema mesta ni sportu. Pa jeste, ko što sam rekla, nekako ima tu dosta onako protivrečnosti i stvari koje nama iz daljine zaista nemaju nikakvog smisla i verujemo da je učinjena nepravda, ali baš tako, jednostavno, eto, neko drugi je imao pravo odluke i iskoristio je na način na koji jeste, tako da, ono, jeste nekako nama svima smatramo da je velika nepravda učinjena i žao ti je zato što verujemo da bi teren u suštini pokazao sve, jer tako nekako u sportu uvek veruješ da na terenu se u suštini najviše govori i zato zaista verujem da će biti jedan onako malo verovatno teži period da se sumiraju utisci za Novaka, ali na kraju dana verujemo samo da je najbitnije okrenuti se onome što dolazi i nadamo se da ćemo ga uskoro vidjeti na terenu gde ja verujem da će poslednju reč on imati. Ono što je neverovatno jeste i da kažemo slobodno cinična izjava premijera Australije Scotta Morrisona koji je rekao da su vrata Novaku već sledeće godine otvorena na Australijan Openu, iako znamo da ova zabrana zapravo sa sobom vuče da on tri godine ne može da uđe. Pa jeste, mada je, eto, stvarno nekako dobro, sad je tu, znate, onako dosta i prisustvo i medija i svega i svako pokušava da se donekle ogradi da nije on doneo tu odluku, jer mislim da će sigurno biti puno posledica u javnosti zbog ove njihove odluke. Evo vidimo, Australijan Open je već počeo i dalje se samo o Novaku priča, niko ne i ni ne prati maltene rezultate. Tako da, da sačekamo, daleko je ta sledeća godina, jer iskreno videli smo i u ovo doba s ovom epidemijom svašta se izdešava i nikad ne možeš ti da kontrolišeš više situaciju, tako da nama, ja mislim, svima najbitnije da je Novak zdrav i da on i dalje nastupa na nivou na koji smo mi navikli i onda ko zna, vidjet ćemo šta će zaista biti do godine. Mi se sigurno svi nadamo da će on doći do tih rekorda koje sigurno su njemu najbitnije, ali realno i svi mi priželjkujemo. Ne iz istih razloga i ne sa istim posledicama, ali sličnu dramu preživao je i vaš suprug Miloš Vasić, naš reprezentativac u veslanju kada je iz Grčke završio u Tokiju u karantinu. Kako se vi sada sećate toga? Oni su osvojili
peto mesto, ali moguće je da bi rezultati bili mnogo bolji da to nije bilo tako. Pa jeste, mi smo onako uporedo prolazili, Miloš i ja, kroz celu tu situaciju i onda je bilo nekako bolnije, jer ja to prolazim u Srbiji, imam najbolje uslove u našoj bolnici, imam pomoć doktora, lekove, sve na usluzi, dok je Miloš bio zatvoren u sobici, ne znam, 2 sa 2 metra i 10 dana to zatvore, ne može ni da izađe, ni u hodnik, ni ništa i nema nikakve lekove na raspolaganju, tako da nekako ne znaš u suštini, danas i dobro, ali ne znaš kako ćeš se sutra probuditi, a znaš da niko neće doći da ti pomogne. I onako jeste stvarno bila psihički opterećujuća situacija, baš zbog ovoga što kažem, jer nekako ti kad si sportista, ti stvarno misliš da je tvoje samo da treniraš i da se pripremiš i da kao eto zapneš, da si uporan i da će rezultati doći i onda shvatiš da nekada postoje neke sile nad kojima ti nemaš kontrolu. Tako da mi smo imali eto zaista sreću da i Olimpijski komitet i naša država su se zaista svojski trudili da Milošu pomognu i da je on ipak uspeo da nastupi, ali eto da, da ostaje žal i da verujemo da je verovatno bi došlo do medalje da se ta situacija nije desila kako se desila. Ostaje, ali eto, nekako... Ali i ovaj rezultat je impresivan u takvoj situaciji. Pa jeste, da, i nekako ostaje i dalje motivacija. Oni se nadaju da će u Parizu uspeti to da isprave, pa vidjet ćemo, ima vremena. Da pređemo na vaše profesionalne planove. Obrazovanje je svakako važno. Završili ste Fakultet organizacionih nauka, potom ste išli na master iz oblasti menadžmenta u sportu pod stipendijom FIBE i to vas je na neki način i kvalifikovalo za sportsku direktorku Olimpijskog komiteta. Šta podrazumava vaš posao? Pa da, dobro. Nekako, ja sam imala sreću, zaista, mislim, ženski sport je i takav da onako nekako te malo svesnije usmeri da je obrazovanje jako bitno i da nisi baš siguran da će ti sport obezbediti za ceo život ili da, ne znam, povrediš se i nešto i da je vrlo moguće da sutradan te tvoje budućnosti koje si zamišljao nema. Tako da nekako sam se trudila da koliko je moguće kad si profesionalni sportista se razvijem i na drugim poljima i onda kad je došao kraj, verujem da sam bila mnogo spremnija. Kad smo ušli u celu ovu priču s Olimpijskim komitetom, jeste mi na prvu loptu delovao kao veliki zalogaj, možda s obzirom da baš to terena pravo na jednu funkciju koja nosi veliku odgovornost, s obzirom da smo u Olimpijskom komitetu, eto, posle Tokija napravili neke promene gde smatramo da sektor sporta se onako izdvojio u smislu da treba prvenstveno strukom da se bavimo i da ta naša saradnja sa savezima omogući nekako našim vrhunskim sportistima jedan uslužni servis koji će samim tim im kasnije obezbediti donošenje lakše boljih rezultata, jer nekako kad si sportista sve je transfer i ja to znam i nekako imaš potrebu da si baš usmeren na teren i na trening i da jednostavno ne gubiš ti energiju na lošu neku organizaciju ili da se stresiraš oko nekih drugih stvari. Tako da zaista nam je cilj da oni budu zaštićeni i da budu zbrinuti i da u svemu tome mi nekako uspemo i da unapredimo struku, jer na kraju dana to je ono što je nama osnov svega i što se nadamo da će nam donositi rezultate dugi niz godina. Kada govorimo o promenama, o nekim inovacijama u okviru Olimpijskog komiteta, šta je ono što biste brzo mogli da uradite, a što bi mnogo značilo našim sportistima? Pa, iskreno, to je prva stvar koju sam shvatila, ništa ne može mnogo brzo. Onako, pošto sam ja eto do skoro bila s druge strane i ti sad onako dosta stvari uočavaš što tebi smeta ili što bi ti popravio ili promenio i na terenu se to sve jako brzo dešava i sad ti misliš naravno to će tako ići i ovamo i ništa ne ide tako, jer to su stvarno procedure, ima naravno i kod nas puno birokratije i onda to mora da prođe sve te kanale i nekako da bilo koja promena da bi se desila, da je jednostavno zaista potreban dugi put. Ali mislim da smo uspeli već polako da neke promene pravimo. Sigurno je najveći rezultat koji smo u poslednje vreme doneli jeste povratak nacionalnih priznanja i za trenere. I tako, nadamo se da korak po korak će onako svi u svetu osetiti ove rezultate našeg rada u svetu sporta. Ali onako, vremena je malo i Pariz je nikad bliže. Korona nam je i to učinila, tako da samo se nadamo da ćemo uspeti da postignemo sve što želimo. Da skrenemo pažnju i na Zimske olimpijske igre u Kini koje se bliže. Naši sportisti, nažalost, nisu u svetskom vrhu kada je reč o zimskim sportevima. Hoće li se to promeniti i šta očekujete u Kini?
Pa da, sigurno onako nekako zimske olimpijske igre su malo uvek u senci kod nas, iako se mi trudimo i da tim sportistima obezbedimo najbolje moguće uslove. Trenutno za Peking imamo samo dvoje sportista sigurnih, ali to su i nekako dvoje sportista od kojih i očekujemo da će nas na pravi način prezentovati na olimpijadi, da neće to biti samo da se tamo pojave i takmiče, nego da su zaista i konkurentni u svojim kategorijama. Verujemo da baš nekako možda zato što tu nema tu tolikih rezultata, da je zato prostor za napredak mnogo veći. Imamo naše projekte i razvojne programe usmerene i na zimski sport i eto, nadamo se da iako kod nas u državi imamo velikih potencijala, ali to nije razvijeno, da onako ako kreneš polako da razvijaš, ko zna da s godinama možda se i naprave neke promene. Veliki broj sportskih takmičenja je iza vas, osvojenih medalja, nagrada za najbolju sportistkinju. Sada, kada slobodno možemo kažemo na neki način postajete sportski funkcioner, koje od tih priznanja vam je najdraže? Pa evo kažem da nije ni jedno priznanje, nego ljudi. Meni je nekako najveći, onako da kažem, zaostavština moje sportske karijere su te osobe od, da kažem, eto, ja sam i svog supruga upoznala preko sporta, pa do nekih prijatelja i sve su to onako po meni mnogo veće stvari koje mi ostaju za ceo život nego te medalje, priznanja ili neka sigurnost koja mi je košarka donela. Tako da mislim da to ima najveću vrednost i vrednost koja se ne može izmeriti. I po meni to je ono što ti sport donese, bilo da si se bavio na nekom vrhunskom nivou kao ja, bilo da si se samo time bavio iz ljubavi ili neke rekreacije. Sonja, srećno u daljem radu i mnogo hvala na gostovanju u jutarnjem programu. Sa nama ovoga jutra bila je Sonja Vasić, sportska direktorka Olimpijskog komiteta Srbije i bivša košarkašica. Vi ostanite sa nama i u narednih sat vremena.